Što se tiče naziva izložbe, nastao je na osnovu naše interne šale. On zapravo tregere kao aksesoar nije voleo i jednom smo se zapričali zašto je to tako. Njegovo mišljenje je bilo da je to nešto što formalizuje čoveka materijalno, spolja, i što ga ograničava. Pa je prebacivao to na onaj metaforički nivo, da ga ograničava i iznutra. On nije bio čovek ograničenja, nije bio čovek forme, već sadržine, što možete i da vidite na njegovim radovima, i o njemu kao čoveku mogu reći da je bio vedar, da je bio stalno nasmejan, da je voleo jako da se šali, da zasmejava ljude, i takođe to se može videti jer ima mnogo portreta gde je zapravo slikao ljude koje poznaje nasmejane. Kroz priču sa njima je izvlačio te osmehe iz njih i onda ih hvatao i stavljao na papir ili na platno kasnije.